Ćao Pikachu gang, danas snimamo kako ja nju šminkam. Dobro. Da. Ispašće to prelepo. Hoće. Zašto ja umem da šminkam. Pikachu gang, stavljam vas na laptop. Pusti mi pesmu. Stani da namestim telefon. Pikachu gang će da se skloni. Ok. Moj Pikachu gang! Prvo šta ćemo da radimo, ti ćeš ovako sesti. Pa sad si mogu da uzmeš pesmu. Snimam vam modela. Pusti čap. Ne. Mani me čapi. Ok, šta prvo radimo jeste da je poderišemo. Ne treba ću i konsilirati. Hoćemo neku našu. To. Evo, blaka. Okreni se ka meni. Čekaj da pustim. Smiri se, neću ti raditi. Ljudi gledanje ne grudi, to u meni budi, sad pa čujem blaka. Budi da mi suditi, ja šakal, šunjam se puno zbog budi. A ti je verna, duša ti se verna, bestronika mena. Tu sam došla izvedena, ledena, medena, ničim zavedena. Mazija, moje oči razija, ideal, daleko ne veća razija, kozim te nazija. Malo je potrošila ovo. Evo ti ovo. Stavit ću ovo. Ali moraš da staviš na tu. Ne, možeš to. I onda onako močiš. Šta sad? Biće lepo. Trust the clothes. Kad si me verna, duša ti se verna, bestronika mena. Tu sam došla izvedena, ledena, medena, ničim zavedena. A ti kad si me verna, duša ti se verna, bestronika mena. Dobro, biće lepo. Izvedena, ledena, medena, ničim zavedena. Neću ući ovako, ne urediti. A priče tamo. Ok, sad poderišem. Vidite kako je to napoderisano lepo. A uopšte nije nežno. Ne bi prošla za dobro. Tako dobro, tako Maxi. Šta se reklamuje? Novi televizor. 2027 će da postane klip. 20%